Aj Allahu dragi, pogledaj kolika je lokva. Aj Isuse Hriste, aj Juda, aj Jahve, pogledaj samo kolika je lokva. Aj pomagaj neko, neko nek pomaže, vidite kolika je lokva. Aj Allahu, pa neko može da ozebe od ovog. O Bože dragi, neko će se prehladit, pogledaj kolika je lokva. Neko nešto mora uraditi, gledaj koliko stoji, niko ništa ne radi. Pa pomozite ljudi, vidite kolika je lokva. Pa ljudi pomozite, vidite kolika je lokva. Pa vidite oznoji se koliko vam govorim da se nešto treba uraditi. Pa vidite me, ne mogu doći sebi koliko je više. Nemam snage da vam govorim kolika je lokva ovdje. Pa uradimo nešto. Mislim, ko će nešto uraditi ovdje?